팬이 있고 고혈압. 라미리. 미나. 주메데노 스르츠. 주메데노 스르츠. 주메데노 스르츠. 오체슐리. 이봐. 네, 뭐. 아직도 마음도 5분 minuta da odmorim. Ta klinika je sve što ćemo imati. Jesi stvarno opet prdnula? Kakav si ti? Jedan takav smrad od devojke da ja ne mogu da prdnem. Ne prilazi, molim te. Znači, prdnula je, nije mi dobro. Prdnula je, šta je uradila? Da li moguće? Čekaj, realno, to što ti radiš ovdje... Ma, zezate, samo ti se došao. Dođi, dođi, priđi, ajde, priđi. I danas je ona prdnula onda. Prdnula. Jebote život. E, a ona malo pre prdnula kad rekla da nije. To sam bila ja. I onda kad sam sedela sam bila ja i onda kad sam bila u redu sam bila ja. Jebote, šta ona radi? A hrana, pa... Šta hrana? Kako ja ne prdim? Zato što niko od vas neće me hrani. Ja jedem... Ajde, ne seri tu prdušo jedna. Ja nikad ne prdim. Kako možeš da prdne tako reka? Šta seraš da ne prdiš, prdiš, bre? Nikad u životu. Ona prdne i loži se. Aha, kao nije kupila, jel mora vratiti dugove? Ne, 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 to je Miki posao. Vratno je Miki posao. Odradili. Bože, ljudi. Za mene govori. Šta su ukrali? Ne, ne. Ne, nego je prdnula kao majmun. Ko, Kija? Šta misliš ko? Prekini da govoriš to naglas. Pa što prdiš to? Pa nije mi dobro, jebem ti mater smrdljivu. E, ovo stavi da ti ne ukrade Kija. Udalji se onda tamo. Pa da, pa šta mi što zaljubilo Filipa? To je ta u glavi. Da, e, isti su. Sad mi je... Ipak našli su se dva smrada, ne znam se ko više prdi. Ne, sve vreme sam mislio da nije. Da. Šta si rekao, ko je najiskrenija osoba u kući? Ne znam se ko više prdi od njih dvoje. Šta? Kako veze? Nisam ti nešto međusobno. Dakle, tvoja iskrenost ima veze sa mojim... Ja imam s nešto pričam. Prdežom se, prdežom se. E, to, da. Svi da možda negdje moj šolj? Nisam. Ja uzim moj, vedem, samo vidim. Evo, ovo sad, cijelo sam mi povijek. A šolj? Ja sam završila. Čekaj dok prođe ovo, ne mogu da se skoncentrišem na tebe. Reci se na tebe. Kako da napišem? Šta napišem za dan zaljubenih? Imam tri momka. Ne znam, još smrdi dalje. Sad čekaj dok prođeš.